Dobro jutro. Želim vam Lidl super jutro. Dočeka smo. Ha, evo si smiješ, čekaj, morate najem onako zvanično. Kao, pa onda. Ona je poznata po svom šarmu i svom glasu, tako. Svoje popularnosti stekla za vreme 90-ih, bila seks simbol. Tako je meni bilo, jer sam negde odrastao sa njom. Morate da me zamislite koliko sam se mučio. Inače, neko ko, da kažem, jedna herojka od petorke koja se zvala TAP 011, a potvrdila se i kasnije kroz svoju solo karijeru, vidiš kako odmah mucam šta mi je. Gošća Lidl super jutra ovog jutra je Gordana Goca Tržan ili, ne znam više kako da je zovem, znam je kao batice i brate i sestro, sve, znaš. Sa njom ćemo pričamo o njenom početku karijere, muzici, životnom iskustvu, kao o tome kako je, ko je Goca kada je Goga. Je li tako? Dobro tako došlo. Tako je, da. Pa ti znaš, mi smo odrasli zajedno, još na Novom Beogradu dole. Fontana. Pa Fontana PFC, brate, nismo imali izbora. 85-84. Tako je, gotovo, nema zezanja. Juče smo se čuli, baš neposredno posle završetka utakmice. Neko smo bili srećni. Samo jedan klub, samo jedan grad. Da, da. Ima ovde dosta ovih koji navija za Crvenu zvezdu, ali... Ej, ali to je, ja poštujem ljude koji su navijači. Naravno. Samo da nisu agresivni, da me ne maltretiraju. Sve se slažem. Sve se, lepa si ovog jutra. Hvala također. Kao i svakog, jel da? Ustala sam u šest. Da bi jes, bilo. Ja? A ne, pa rano se budim, baš se rano budim. A što? Pa ne znam, maturi, navikla sam da se rano budim, ja od kako sam rodila dete, ustajem baš rano. Kako ti palo dojenje? Lepo mi palo. 10 mjeseci sam dojela, maturi, to nije zebancija, ti znaš šta je da, to. Da, da, znam. Mislim, ne znam, nisam dojio, ali... Ali znaš, imaš gospođu, vjerojatno, koja je, ako ništa, makar pokušala. Jeste, godinu dana. Da, i mislim da ti kažem, lepo je rano ustati. Prvo svašta stigneš da završiš. Stigneš da poslušaš jutarnji program. Inače, da nisam sad ovde, već bi bila sa mužem u auto, išli bismo na trening, jer mi ujutru treniramo u ovo vreme. To znam, da, i... Beogradu. Da, i onda... I slušaš Super FM, to si... Slušam, da, redovno. Zašto? Zato što sam patriota. Zato što sam drug... Ne, zato što vam je super stanica, zato što puštate mjuzu koja nije, koja je tačno po mom ukusu. Evo, baš jutro slušam playlistu dok sam dolazila. Nije playlista, mi to radimo sami. Dobro, playlistu, mislim, u smislu kao šta puštate. I da, ne puštate ono, recimo na drugim radiostanicama, ako ih slušam redovno, već mogu, već znam unapred koja je sledeća pesma, jer imaju playliste koje se okreću danima iste. To se zove format. Jeste, to se zove format, a vi niste formatirani, ja ne volim formate. Ja volim ljude koji imaju svoju originalnost, koji rade nešto po osjećaju. I zato te slušam i obožavam kada se vraćam, recimo, iz grada, ono nešto oko 3 do 5 je onaj kviz neki. Lenovo, super minut. Znači, tako se nerviram, tako bi zvala, ali glupo je, razumeš da znam? Dobro, dobro su nam nagrade. Biće, i svaki put se mislim, brate, kako ne znaš ovo? A onda kad razmisliš, u stvari, ti imaš određeno vreme da se setiš nečega, razumeš? Jasno, pa toliko puta ja ovde najčešće... Ko piše ta pitanja, samo mi to reći? Danko, Jovana, oni se baš iskidaše i onda dođu nas, okupaju ovde da bi prošli svi ta pitanja. To je... Ne znam kako da objasnim, mi sednemo ovde, oni pitaju, mi znamo, ali ne znamo, znaš. A da stane ti mozak, imaš toliko informacija, da čak i kad su najgluplje, najobičnije informacije. I onda dajemo mi ćemo napraviti taj kviz, možda i bude novogodišnji, gde smo mi učesnici, jer to lupanje, to je fenomenalno. Hoću ja da dođem. Dođi slobodno, nikakav problem. E, ajmo mi ovako, dobro došla ti kod nas. Hvala ti, bolje da naš. Kako je Goca Tržan postala Goca Tržan? Pazi kako pitanje, kao naš Balkanskom ulicom. Da, hvala se. A znaš šta, ti me znaš od detinjstva. Mi smo odrasli zajedno na Novom Beogradu i posle ovde na Bežaninskoj kosi. Ulazno sam živio sa Gocom, ali nisam uspio da vidim. Da, ništa. Na drugim stranama su nam stanovi. Hoću da kažem, ja sam celog života imala veze s muzikom, sa glumom. Igrala sam folklor, bavila se razno raznim plesovima, još dok sam bila u osnovnoj Idoli u 25. maju. I hoću da kažem, to je nekako sve vodilo ka tome da se bavim nečim što ima veze sa scenom. Entertainment. Da. Postala sam Goca Tržan tako što sam pevala u raznim bendovima, pevala u horovima, na kraju završila u TAP 011, posle toga logično nastavila sama. I evo, već 30 godina ja to nešto šljakam, od toga živim.
I živim pošteno, nikome ništa, hvala Bogu, ne dugujem, osim banci neki kredit mali, ali to redovno plaća. Zar nismo svi? Svi smo. Jasno, to je. U govnima, da. Teo se pitam, znamo mi, svi znaju ko je Goca Tržan i sve to, i sad probat ćemo mi ovdje da napravimo neku drugu priču, nije baš televizijska, da Teo, pozdravljite sa Dorčela, ona je carica, volim je samo zato što misli i šta kaže, misli i jel, Goca Tržan uvijek misli ono što govori. Napred carice... Aj, prvo za početak misli. Misli, da, za početak, početak misli. E, da, ja te znam, stvarno, kao lafa, kao ženu zmaja, retkost, ovaj, trenutno je retkost i tada i sada. Tvoje djetinstvo, ok, igrala si folklor, šta ja znam, sve to negdje je išlo ka tom smeru, ali si došla i Distorzija beš, jel? Jest, to mi je bio prvi bend sa kojim sam se pojavljivala na Bržim bendovima Srbije, na Zaječarskoj gitarijadi, to je bend ono u kojem sam smo svirali neko koju svoju autorsku muziku i iz toga sam otišla, svirala sam, pevala sam u Kosi, bio je remake ove muzikla Kosa 92. ja mislim ili 93. ne mislim sad, godine jako okay, slabo pamtim. I tada sam pevala na sceni Velikoj Sava centra, to mi je bilo drugo ili treće pojavljivanje u životu, pošto sam kao klinka pevala u horu Jugoslavenske narodne armije i zapravo moj prvi nastup javni. Zašto? Otkud tamo? Pa stvarno zašto? Tata mi je vojno lice, naravno. Inače ga srećem svaki dan. Jeste, svi dok kakvi su Čali Keva. Pešače, brate, ja ne znam da li bi mogu izdržati toliko i kolima. Ali moja mama je imala tri srčana udara i ona mora da pešači, tako da tata to disciplinovano drži da se obiđe vojno krug. Lice. Vojno lice, moj Čale je car jedan, i mama i tata su carevi, ja ih mnogo volim. Poznajem ih lično i istine. Mi smo komšije dugogodišnje. Kako ti kažem, nekako sve vodilo ka tome da ja dođem evo u ovu kožu u kojoj sam sada, ali... Znaš šta, ja sam mogla budem bilo šta, ja sam bila Vukovac u školi, ja sam bila odličan student, znači mogla sam budem inđilir, što bi rekli oni stari. Znaš, đak generacije. Jesam, bila sam đak generacije u osnovnoj školi dole 25. maj, sada je tu Duško Radović. Dobro, samo da nisi ona druga. Koja? Ima jedna naša isto popularna, pa je neko Oto taj. Aha, da. Oto, a to što je Oto, to da vrati. Da. E, by the way, da znaš da sam slušala i onaj tvoj kontra kviz, recimo kad se vraćamo sa nastupa i vozimo noću i onda da se ne bismo uspavali, onda puštamo na YouTube kontra kviz i svemu se da suza. I mnogo mi drago zbog toga, ali ti si naša gošća, pusti mene, ja sam... Da, moram ja tebi da komplimentiram. Hvala ti majku. Puno. Ne ozbiljno, kako će ali Keva to oko toga... Kao, misliš, kako vojno lice i tvoje? Pa to, da, mislim, oni su jako specifični. Kao ipak čerka, ok, hor Narodne armije Jugoslovenske, ali posle Distorzija, to je metal, to je, znaš, nije se plašio, jeste ili bi bio... Ma ne, on je video, mislim, i mama i tata su videli da ja to nešto petljam oko toga stalno i da volim da budem u centru pažnje. I sad bilo je važno u tom trenutku vaspitavati me tako da budem zdravo ambiciozna i da tu ambiciju nekako potkrepim ipak i talentom, znaš, da nisam samo ambiciozna i da, jer onda bi se pretvorilo u ono malo spomenutu za malo. Jasno. Mislim da je mnogo važno da ako imaš ambiciju da imaš i talent. I oni su mene puštali su me da budem šta hoću i da probam i da igram u pozorištu i da se bavim glumom. Ja sam posle srednje škole konkurisala na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu i ušla sam u uži izbor. Baš sam pre neki dan bila na K1 i bio je Miloš Timotijević gost pre mene kod Boška i onda sam ušla, recimo sa Milošem sam bila za malo u klasi, on je primljen. Glumac Miloš Timotijević bio je kod nas gost. Da. I on je primljen, a ja nisam i recimo baš smo sad pričali, kaže, ja sećam se kad smo završili taj završni ispit, kako smo otišli kod tebe kući, tvoja mama napravila krompiriće. I ja kažem i pohvane šnicle, kaže, ja se sećam krompirića, rekao, ja se sećam šnicli. Tako da, kako ti kažem, sve to, oni su me pustili, ja sam, pošto nisam ušla na akademiju, upisala poljoprivredni fakultet u Zemunu. Završila si? Ni, za malo. Dobro, da jesi stavili biti za predsjednika Fudbalskog saveza? A mogu i ovako, sa ne završili? Može, što ima veze, sve može, ajde ne zezaj, da. Vidimo, mi ćemo sad na malu kratku pauzu reklame. Krećemo malo o tom djetinstvu, volimo ovdje da pitamo ljude koji su uspešni, ali zdravo uspešni, zdravi u glavi, mi biramo koga zovemo. Djetinstvo tvoje, djetinstvo tvojeg deteta, kako se boriš sa time, kolika je razlika, kako smo mi odrastali, kako ova deca, ali to ćemo posle reklama. Goca Tržan, samo tako mogu da kažem i nikako više, jer svi znate ko i šta je.
Lidl super jutro, vraćamo, sad imamo vremena da gazimo koliko hoćemo, pa naravno. Drago mi da si došla, ustala si, treniraš, ok, ima to, stiglo je pitanja, to ćemo kasnije da ispuštujem, zato što moram ja da ispuštujem prvo sebe i Ducu koja je ovo sve sklapala. Ovako, tvoje detinjstvo, burazer, ti, druga priča, dva, tri kanala televizijska, možda ni toliko, nema mobilnih. Znaš, opet si negde postala jedna zdrava, da kažem popularna osoba, nisi se promenila, znam te skoro ceo život. Kako si tu uspela, kako gledaš sad na svoju ćerku, kako nju pokušavaš da ukrojiš ovo društvo, da li je telefon problem, koja je razlika između odrastanja tada i sada? Pa ogromna je razlika, ali na kraju, znaš, svi pravimo razlike, a zapravo niko ne priča o sličnostima, znaš. A sličnosti su? Pa brate, svi smo ljudska bić. Imamo svi iste emocije, imamo svi iste, kako bih rekla, već eonima imamo iste osobine. Samo je pitanje kako ćeš da ih usmeravaš i kako ćeš da ih osvetliš. Jer ako živiš u mraku, mi imamo utisak da smo jako informisani zbog tih svih socijalnih mreža, milijardu nekih informacija, zapravo smo nikad neinformisaniji, u smislu da nam te informacije prolaze, sve smo manje empatični za tuđu nesreću i što se dešava u svetu, čovječe, nikom ništa, ma idemo, brate. Samo nama da se ne desi. Tako, samo nama da se ne desi. O, i baš me briga, mislim, to su neki tamo. Ili smo mi to prošli, 90-ih. Moguće, ali ne, ja gledam globalno, znaš, gledaš sve. Moje dete raste u okruženju u kakvom raste, ide u državnu školu. Jako zanimljivo i bravo. Da, pa nije to zanimljivo, to je normalna stvar, ja ne vidim razlog zašto ne bi išla u državnu školu. Zato što je, kako se kaže, popularno da moraš da ideš u neku... Pa da, ali ja nemam od čega da krijem svoje dete, znaš. Ja nemam u biografiji nešto čega bi se ona stidela. I nemam u biografiji nešto gde bi ona, što bi ona morala da krije i što bi, kako bi ti kažem, mislim, ja ovim gradom idem podignute glave i idem ulicom najnormalije, šetam, družim se sa normalnim ljudima, uopšte nemam... Kako, me razumeš o čemu ti pričam? Razumem te ja. Znači, ja ne moram da krijem svoje dete. Jer ti kada ga upišeš u privatnu školu, ti ipak hoćeš da ga malo izoluješ, da mu daš neke uslove koje pod znacima navoda obična deca nemaju, kao da nisu svi obična deca. Sve se slažem. Tako da, ja ne vidim, mislim, vaspitavam svoje dete kao što su mene moji roditelji vaspitavali, a to je da bude socijalno, etički, moralno zdrava i normalna osoba, da poštuje autoritete, a istovremeno da ima svoje mišljenje, da se bori za svoje mišljenje, za svoj stav, jer i ja sam se borila i evo i danas se borim i stojim iza svake svoje reči. Čak i kad grešim, ja priznam da grešim i kažem ok, pogrešila sam, u redu, imam pravo da pogrešim, ali hoću kažem, to je jedini način, vidi, vaspitavaš dete primerom. Ne, možemo mi njima da pričamo, brate moji, šta hoćemo. Znaš kako kažu, majmun vidi, majmun radi. Znaš, naša dečica su ono male životinjice koje nas osjećaju i gledaju. I ako ja njoj objašnjam da ne sme da psuje, ne sme da ovo, ne sme da ono, a ja to radim, džaba ja pričam ako ona ne vidi primjer. Izvini, koliko je svesna ko je Keva? Pa znaš šta, ja u kući nisam goca tržan. Ja nisam zvezda u svojoj kući. Ja sam i za njene drugove, i za njene drugarice, i za sve svoje prijatelje, mislim Goga, njena mama. I ona tek kad krene negde sa mnom i tako, ona kaže, brate, ili realno da tebe ljudi ovoliko vole? Ja kažem, ti čovječe, još te ne znaš s kim živiš. A ne, kao, znaš, ona zaboravi to, jer ja to ne potenciram, niti mislim da je to... Samo jedna majka, naravno. Tako je, ja sam i pre svega mama, a moj posao je da budem goca tržan. Ja vrlo, vrlo pravim razliku između te dve stvari, jer moja kuća nije moj posao. Ja nisam zvezda u svojoj kući, ja sam u svojoj kući supruga, majka, domaćica, klozetarka, kako gledam. Klozetarka, jel kuvaš? Kuvam, da. Šta najviše voliš kuvaš? Šta sve volim da kuvam. Brate, šta hoćeš, kako ne znam. Sarmu uvijaš? Da. A ti si bre Bog. Dobro. Da. Evo skoro smo, u stvari prošle godine moj svekar, nešto smo snimali, svekar je, pravili smo, da, moj, inače svekar kuva u kući i onda smo zajedno savijeli ne znam koliko, desetina sarmi, pošto im je bila slava pa sam pomogla, tako da dobro, ja sve radim kućne poslove, ne vidim zašto ne bih radila. Šta kao, manje sam žena, manje sam emancipovana ako ne znam da kuvam, kao to je sad jako, mislim, aj brate, da li, evo kao muškarac, evo tebe da pitam, jel nije privlačno kad žena ume da ti skuva, makar bre sendrić da ti napravi, razumeš? To je znak da ti je do nekog stalo, da ti je stalo da nekoga nahraniti čoveka nije mala stvar. Slažem se. Znaš, tako da kuvam, radim sve kućne poslove,
Bilo bi odlično kućna pomoćnica kad prestanem da budem popularna, evo javljam se, prijavljam se. To kako ja umem da ovaj kupatilo očistim do savršenstva. Dobro, vidimo različite pitanja sada ovde koji stižu. Imaš godina, koliko imaš? 32, tako? Aha. Dokad misliš da teraš sada posle? Pričat ćemo i o Tap 011, pričat ćemo o distorziji, ali sad si trenutno kao TV voditeljka na televiziji K1, da. Sama si otišla, zvali su te, kako došlo do te ideje? Pa izvali su me i ja sam počela sa onim vlogovima na YouTube-u, to me Radomir naterao da uradim, jer kaže, brate, ti gde god odeš u emisiju, to jest ljudi se zovu, ljudi pitaju, ljudi reaguju, kaže, napravi svoj vlog i svoje klipove i priče onome o čemu ti hoćeš. I to je, ja sam vrlo brzo došla do one srebrne značke YouTube-a sa 100.000 subscribera. I ja kako ne znam da postoji ta srebrna značka. Da, dobila sam to, nisam nikad to recimo slikala. Ma ne, to je kao ona, i mislim, i onda su Željko i Jovana me pozvali, rekli, brate, ti si rođena za televiziju, ajde probamo, i eto, probali smo, i evo već četvrtu godinu to traje, hvala dragom Bogu, i zaista to ima nekog smisla, znaš, ja stvarno radim neke stvari koje su viralne i dan danas, što kaže moja ćerka, brate, da li ima neko u ovoj zemlji ko ne zna ko si ti, ja kažem, ali ima pravo i da ne zna, ja nikada ne ulazim negde da ne pružim ruku i kažem, dobar dan, ja sam Gordana. Da, to smo videli ovde, goca i to. A, da. Dobro, popularnost, pretpostavljam, Instagram pršti. Pa ne mislim pršti kao super. Bela staza. Jasno, evo, da. Sad neko ima ovo s Dedom Razom, neko ima nešto drugo. Jeste. Pretpostavljam nepristojnih ponuda, svega. Kako se pišu ljudi? Mislim, ja nemam toliko pratioca, nemam pojma i dobio svakakve gluposti. Da. S tim što sam ja magarac pa se iznerviram, pa onda da to ove deca mi to izrešavaju. Kako se nosiš sa time? Pretpostavljam da imaš, da sam slušao još neke kao, brate, ubiše me na Instagramu, piše kao da ti najbolji drug, najbolja drugarica, kao da je bio s tobom, nije bio s tobom. Da. Kako rešavaš to? Zato što ljudi imaju, ne rešavam. Ne, a? Bo što ja imam, mislim, ne mogu ja tuđu. Pa ne mogu ja tuđu zabludu da rešavam. Mislim, ja samo ne živim u njegovoj zabludi i to je to. Ja se trudim da svakog čoveka na ulici ispuštujem, da se svakome nasmejem, da svakome ko želi da se slika, da stanem i da mu izađem u susret, jer je to nešto što je moje vaspitanje, kako da ti kažem, da budem fina prema ljudima, znaš, bez obzira što izgledam oštro i opasno, ja sam u suštini vrlo fina prema ljudima kada su oni fini i normalni, kada nisu fini i normalni, mogu ja isto tako, znaš, kako bi rekao Dodik sa gospodinom gospodski, sa seljakom seljački, znaš. Nešto ga ne gledam. Ali gledala sam tu izjavu, pa mi je to uvek, to mi je ostalo u sećanju, tako da ne rešavam to, uopšte se ne involviram se u to, moram da ti kažem. Meni je Instagram moj izlog. I to je to. Kaže mi moja menadžerka koja mi radi Bosnu, pa će sada se preseliti u Beograd da radi sve, kaže, moraš biti kao aktivnija na Facebooku, imaš puno pratila za Facebooku. Kažem, ne mogu, bre, da ulazim. Kada stigne da budem i keva i žena. Ma neću time da se bavim, ne mogu, ja imam svoj život, ja živim u ovoj realnosti, ja ne živim u toj realnosti. Ti imaš ogroman broj ljudi sa estrade koji žive samo tu virtualnu realnost, znaš. Niti izgledaju tako kako gledaju na socijalnim mrežama, niti su stvarno to što predstavljaju. Ja neću to da budem, ja hoću budem bre ono što jesam, ne mogu, tako sam vaspitana i na kraju krajeva bre bila bi mnogo nesrećna da nije tako. E dobro, da, šta te čini srećnom? E ovakvo jutro. Brat, pa što ja ne, mislim, vidi, meni srećan mi je svaki dan kad se probudim. Ja sam prvo vrlo zahvalna osoba. Ja sam svako jutro zahvalna na tome što sam živa, zdrava, imam krov nad glavom, što imam šta da pojedem, imam divnog muža, zdravo dete, mama i tata su mi živi, zdravi. Puno prijatelja, mogu da radim. Evo ja danas, kada ovo završim, odo dete dovedem nešto kod ORL i onda idem da pevam večeras. Znaš, ja nemam razloga da budem nesrećna u Vrštu. U Vrstu, kao Tap 011. Ne, kao god se tržam. Imam izdanja. Ili kao šalim se. Ne, posle distorzije krenulo si to, Tap 011, i sad ste ponovo okupili. Ma mi smo od 2011. okupljeni i sviramo samo ekskluzivne svirke za ekskluzivnu lovu. Ne, i treba, naravno, mislim, treba se naplatiti tvoj rad. Nego sad to više kao se vidi u medijima, ali mi radimo od 2011. uredno, nas često ljudi zovu i često sviramo i korporativne svirke i trgove i proslave i svašta nešto, tako da mi baš puno sviramo. Dobro, ljudi, da se razumemo, mislim, bunda, gaće, da više svi znamo šta je.
i rado se sluša. Yeah. E sad, ovaj, radio sam dosta, bio sam, uglavnom kada se pojavi ta muzika 90-ih, nekako ljudi odlepe i dan danas. Jeste. Čak da, i klinci. I klinci, da, da, oni su sad, to je, ja kući imam neki muzički battle jedan put mesečno. Aha, aha, dobro. Andrija Mara, ja, Mila, ono, to no, slušamo kolibri. A dobro, to mora pustimo kolibri. Dobro, ovaj, pa bolje si... kolibri nego one, one ne, ovaj... Ne, sve jasno. Aha. Ovaj, evo, pozdrav iz Pazara. A, pozdrav za Pazar. Evo, pozdrav za Pazara, Češka, pazi, ovaj, iz Praga. A, Majke. Pa da, tamo su, ovaj, tamo sam bila puno puta zbog vantelesne oplodnje i tamo sam napravila neke super prijateljstva u Pragu. Veliki pozdrav i za Miškovića i za sve njih. Praha. Šta kaže? Praha. Pa, da, Praha, Praha. Moš Korakovi, 220-139, Praha, aha. Češki, ja će šaljem i drugo ovaj, da tamo je i tamo nasluša. Šta se te pitam, ovaj, ok, ta, posle distorzije, distorzija, to se, znaš, kako to ide... Od jedan put nagli skok, brate. Aha. E, ali znaš šta je bilo dobro u tom naglom skoku? Što smo mi prvih 6 meseci popularnosti, ovaj, ja sam živjela ovde već na Bežanjskoj kosi. Holandija, samo da ti kažem. Hello Holland. Holland. I mean Dutch. Da. Ne, ne, kako se, Netherlands. Netherlands. Ovaj, ja sam išla autobusom. Mi smo se vozili autobusom, brate. Znam, nije tu bilo love. Ja sam bila čvrsto na zemlji, to je možda razlog. Jer ako ti nije danas... bilo love, brate. Pa dobro, imaš ti menadžere koji uzimaju lovu. Pa nije bilo toliko love da možemo da se vozimo ovaj svojim autima i svojim i taksijem. Da, mi smo svi mislili da se da, da imate mnogo par. Ne. Posle smo počeli da pravimo lovu, ali vidi, nas je bilo petoro u bendu, mi smo delili novac na što kažu na ravne časti, plus smo imali 6. člana koji je menadžer, koji je zarađivo mnogo više od nas, to sada znamo, tada nismo, ali mislili smo da delimo pare svi na 6 delova. Da, menadžeri su propastili i futbol, samo da ti kažeš. Pa dobro, menadžeri su ljudi koji najčešće ne pevaju, ne igraju, ne sviraju, ne igraju futbol, ali znaju kako da uzmu lovu, ovaj, što, i to je to. Ovaj, hoću da kažem, ja sam tek recimo posle recimo 6 meseci mogla da platim taksi, mogla da, znaš, mi smo se vozili, ja se sećam, sećaš se do tih godina bilo ono prevoz, ludilo, nije bilo autobusa. Tako je, bio. Ti, samo da vam kažem, ne znam kako, ali god se jedina u zgradi imala telefon, fiksni. A pa moj tata radi ovaj, u vojsci, ja. Pa smo dolazili da. Da, i god se mogu telefonirom možda. Da, ovaj, ali hoću da kažem... ja krenem odande sa moje stanice i onda zovem prvo Ivanu i kažem ja sam krenula čekaj. I ona je bila na kosi, tako? A ona je bila ovde, kod, mislim ovde u ovim Carringtonkama i onda ona mene čeka tu na, i onda se nađemo u autobusu, odemo do grada i onda idemo na radio stanice, na televizije. Veruj mi, mi smo se autobusom vozili. I ti danas imaš situaciju da klinci odu u te neke realitije, u te talent show programe. I on već sutradan ima menadžera, ima stilistu, ima frizera, ima šminkera. Druže, mi smo se vozili busom, trolom, razumeš? Ja se sećam kad sam slomila ruku, ovaj, već je bilo, već smo bili popularni, ozbiljno. Ja sam otišla da mi vade onaj osteofiksator i išla sam trolom nazad kući, čoveč. Mislim, hoću ti kažem, drugačije smo zarađivali novac. Drugačiji smo imali stav prema novcu i mi nismo počinjali da se bavimo ovim poslom za lovu. Dobro, i za da. Popularnost, nego je nešto smo kao hteli da nešto radimo, da budemo drugačiji. Pa i bilo je drugačije, sam život nas je naterao da nekako drugačije, ali opet je sve napošteno bilo. Neki su bili ne, morao si budeš talentovan, morao si nešto da daš, morao si budeš drugačiji, je li tako? Jeste, za razliku od sada. Sam moraš budeš isti. U principu, bravo. Da, lepo, bravo, da budeš isti. Muzika tada i muzika sada se ozbiljno razlikuje. I mislim da sada svako, mislim i tada je mogao svako, se razume, ovo između ostalog, da digne, pa ne ozbiljno. Znači, žurka, da, ali mi nismo ni ono... Vi ste iz zebancije to pošli. Pa mi smo totalna zebancija. Znam. I totalno se nije interesovalo. Ali smo bili u pravo vreme na pravo mesto i kao probali, znaš... nikad ne bi mogao više da se bavim time, niti se, hoću da kažem, velika razlika između Tap 011 i Moby Dicka i, znaš, nas neću ni da stavljam u taj koš. Dobro, imali ste bre dve dobre pesme, evo zezaš. Dve dobre pesme, jesi imali 222, znaš, vidiš ali dve razlike. Ali dve pesme koje su bile, ono, i danas se slušaju. Jeste, na, da, ali pozdrav za Dublin, nemoguće, ili me lože.
Ne. A možda te ne loži, ali vas ima na internetu i to. Ima, da, online bijemo, ubijamo, znaš, a bijemo i na FM-u, tako da smo, samo nas treba slušati, jer mi smo super FM. Hello Dublin. Hello Dublin. Dupua. Šta ste ti kažem, pojavili ste se, bilo je mnogo tih grupa 90-ih. Jest. Čak smo imali Bez kompleksa i ovaj... I ta takmičenja u dance-u, znaš, koji su, znaš, sve bilo nekako drugačije, busom, ajde okej, taksi, nije bilo mobilnih telefona, da. Na fiksu. Imali smo pager, jao, kad smo dobili pagere, ti pa se sećaš pagera? Kako ne? Kako Koliko? Ne? Da, pa jet. Kupio sam pager i kupio sam trenerku Gucci. A zar nije bila kapa u to vreme? Ja sam Gucci, imao sam malo više lova. Jao. Ozbiljno sam ljober bio. Naš... Ja nisam, ja sam mrzela to. Znam. Ja sam bila rockerka od uvek. Ali znam, dok nisam ta devojka koju sam bio zaljubljen, pa kao, brate, da, šta si ti? Ali dobro, brzo, čak sam i ja, brate. Bio si dizelaš najgore vrste, ali onda si se izvukao, vidiš? Jesam. Ima čovjek pravo da pogreši. Da, ali ja sam baš pogrešio, veruj mi. Pa dobro, ja pa šta? Skoro sam našao svoju sliku, so ono je kuku meni. Ej, ali ajde, slušaj me. Ja sledeće godine slavim 50. rođendan i hoću da napravim brutalnu žurku i hoću da napravim only 80s and 90s party. Znači, da se, svi moraju da se obuku... I u stilu 80-ih ili 90-ih. Molim te da iskopaš tu trenerku i onaj metalni kajš. Imam, onaj, imaš i dalje. Imam u podrumu. E, znači i pager da nađeš da okačiš ovako i sve to, razumeš, molim te. Pager mi je keva, dobro. Se sjećaš kako smo zvali na šišanje? Na sisanje, da, sa dva s, tako su, da večeras dođi na sisanje u 20 časova, to je bila poruka preko Bel Pađeta, pošto nisu imali slovo š, ć i tako dalje. Čekaj, klub Dolar Proba, Eric Clapton, ja radim preko puta kluba i svaki dan slušam fenomenalno, Peca. Eto vidiš. Eto vidiš, to su... šta ću te kažem, došli ste do momenta, ok, počeli ste uzimate lovu, putujete, nisi bila kući, bre? Nisam nikad. Znaš, ta putovanja, mislim da su tada izgradila ovu priču da je publika bila drugačija, čini mi se. Pope, mi smo putovali u vreme kada se gorivo sipalo u dvorištima. Nije, na pumpi nije bilo goriva. Mi smo išli jugom i golfom dvojkom na nastupe. Mojim jugom i Đoletovim golfom. Nije čak i dvojka, golf kec je bio, lažem. Opa, taj išao srebrni. Sam u Bosnu nisi morala ni da voziš. Tako je. Znači, mi smo živeli u vreme kada nije bilo, ja nisam mogla da se našminkam. Danas svaka klinka ode u Sephoru ili bilo gde i kupi šta hoćeš, Miki. Ja sam morala da se dovijam kako da nađem make-up, čoveč. Znači, hoću ti kažem, potpuno je drugačije bilo. Garderobu da kupiš, nešto kao estradno i to si lud. Ja sad kad vidim svoje slike, tek ja iz 90-ih vidi, brate moj. Pa da, znači, ti... ono transfer blama neviđen je, razumeš? S tim što si bila dobra riba. Ja sam sebi bolja sad, moram ti kažem. Da ti kažem nešto, ti si bila sex simbol 90-ih. Kako je to realno? Ja to realno, ne vidim. Realno, veruj mi. Mislim, znam ja iz nekih muških priča. Ja už. Uopšte nemoj da... ja opakao. Okay. Dobro. Putovanja, sve to, šta da... Da li je bilo ljubavi u grupi? Jeste, ajmo dalje. Dobro, okej, okay, ne pitamo samo. Što ste se raspali? Mislim, rastavili. Ja sam izašla prva iz benda, zato što sam krenula jednog dana kod... to je bila 99. godina, doček 99. godine, pevali smo u Pančevu na dočeku 99. godine i bila je neka jeziva atmosfera između nas na bini. Mislim, grozno smo se ponašali jedni... Mi smo toliko bili zajedno da je već postalo, kako ti kažem, kao bio u pripremi novi album... Ja sam bila u fazonu, ne mogu više, druže, ne mogu, jednostavno nisam mogla, a krenula sam kod zubara i shvatim da imam 50 eura u džepu, i, 50 maraka, izvinjavam se, i ako mi ova pronađeš jedan kvar, ja nemam, brate, da platim zubara. I onda sam bila u fazonu, ne, vratit ću sad na faks ili ću da radim ono negde u radnji, nešto ću da radim. Da prosto srežim troškove da bi imala za normalan život. Majke mi, ja sam tako izašla iz benda, mi smo se okupili. Ljudi vole da veruju u to da se ljudi rastaju tako što se svađaju. Ne, ja sam pozvala svoje kolege na večeru, mi smo seli na večeru i pričali smo i ja sam rekla, ljudi, ja ne mogu više. Kako su prihvatili to? Pa tada kao, okej, mislim i okej.
I evo i danas se družimo, to su ljudi koji su mi došli na svadbu, to su ljudi koji mi ulaze u kuću, ljudi sa kojima i dan danas sviram. Gde su ova trojica, šta radi? Đole i Milan, Đole radi ne, onako, kako bi rekla, on je uglavnom na tari živi, skuplja pečurke, skuplja travkice, kuva, ono, on je opasan kuvar i ozbiljno voli prirodu i onda Miksi ode kod njega često. Pera radi u jednoj velikoj banci kao... Može reši kreditnih. Može, brate, ali je vrlo strog. Može, baš na kreditima sa građanstvom i radi. Ivana, znaš gde je i eto ja tu gde sam. Mislim, hoću kažem, to je vreme bilo drugačije. Ja kad sam izašla iz benda, ja stvarno nisam imala ideju o tome da ću da nastavim da se bavim muzikom. Uopšte. A kako si onda došla na tu ideju? Ja sam otišla kod svog tadašnjeg menadžera, našeg menadžera s kojim smo mi prestali da radimo pre nego što ću ja izaći iz benda. To je što uzimo više love. Jeste. Ja sam verovala da on, i dalje verujem da je pošten, odnosno tada sam verovala. Ja verujem da su svi ljudi pošteni, uvek polazim od sebe, da nikad nikome ništa ne bi uzeli preko onoga što se dogovorimo. I rekla sam mu, ja izlazim iz benda, eto da znaš. I on rekao, dobro, ajde sad ti pustim neke pesme što sam ja kupio od Neše Japanca. Ja čujem te pesme, tu je bila stoperka. Mislim, stoperka se sada zove, tada je bila na nekom izmišljenom jeziku, pošto je Neša Japanac svirao nešto i u Grčkoj radio za Grke. I onda napravio tu neku fuziju nekih čudnih melodija. Sam rekla, brate, ovo je meni super. Kaže, li bi ti snimala solo album? Ja kažem, ja para nemam. Ja para za solo album nemam, on kaže ništa, ajde mi ćemo ovo da snimimo, pa kad se naplatimo od izdavačke kuće, pokrijemo troškove i to je to. I tako je bilo, ja sam tako počela, jer sam čula, i onda smo otišli kod Aleksandre Milutinović, koja je tada imala 17 godina, koja je sela i na svojoj gitari mi odsvirala pesmu koja se zove Veštica, čujem da za mene pitaš, u niskom letu, i jaoj, da li još jedna, jeste još jedna, ne mogu da se setim da li je bila još jedna. Pa sasvim dovoljno da... I ove, i rekla sam, brate, ovo je fenomenalno, ja hoću i ovo. Pesma Zagrli mi je došla na nekoj kaseti, gde je bilo 80 nekih pesama, ja sam rekla, ajmo dalje, ajmo, na kaseti, ovo što imaš ovde. Znači, da. I eto, tako se desio prvi album, koji, by the way, niko nije hteo da izda. Zato što je to bilo... Da. Bili su u fazonu, brate, kako je osranje, gde je ona dance muzika, gde je ono fore i stapnula 11, jer su svi mislili da ću ja to da snimim. Jedino je PGP RTS bio u fazonu, ok, ajde, mi ćemo ovo da izdamo, onda PGP RTS živeo, na primjer, 2 ili 3 godine od izdanja mojeg albuma. Je, vidiš, da, kaže čovjek da je tapnula 11 opstavio, koliko bi još hitova napravili? Pa ne znam da li bismo napravili, zato što smo mi već se... međusobno potrošili. Da, to je već, da. Nestala je među nama ta sinergija, znaš. Misliš da su i oni jedva čekali da prestanu ili... Ne, mislim da ne, mislim da oni nisu očekivali da će to da prestane. I to je to, ja sam izašla iz benda, ali moram ti kažem, sve ima razlog zašto se desi. Slažem se, naravno. Ja sam otišla tako, onda je u toku bombardovanja Ivana izašla iz benda i napravila negativ. I eto, onda su oni nastavili sa Natašom i sa Anom, ja mislim da su snimili 2 albuma sa njima i to je to. Da, dobro, ok, sad kakvi su uspesi, to je već, razgovetnije priče, evo pričam razgovetnije, to me žena, da. Žena te opominje, da, znam, kraljica, ne može, ona ne zna da mi smo, zna sve, naučila je sve, a? Jasno, ba, ona je moja zvezda vodilja. Lepo tebe što to kažeš, zato što redki su muškarci. Ja ništa nisam znao, bez zanje, sad me ona vodi kroz život. Stvarno, a? Da, a mlada, mlado ludo, a zna da se šminka. Da, pred reklame samo i malu kratku pauzu, ok, završila si to, kako si usili, ajde kao da imamo onaj teaser da ćeš doći do toga da si krenula i da glumiš. Da, a bavila sam se glumom amaterski godinama. Amaterski, da, i zašto nisi ostala u tome, ja sam te gledao skoro, pošto moja Mila... Drazi Baba Ceslja. Stvarno, da. I mi nabodemo Baba Ceslja kada ono ti, tako da, u principu, malo marketinga, malo muzike, vraćamo se, hvala Marija, otvoram usta, evo, zahvaljujem se i Goca, i svi ci zahvaljuju. Ćao. Ovo je Super FM, Lidl, super jutro, Goca Tržan kod nas, 10 do 9, ustala u 6, inače sad bi bila na treningu sa svojim suprugom, sve to ima svoje, što treniraš? Da bi mogla da jedem.
Brate, hvala ti. Majke, pa iskrena sam. Morat ću da počnem. Ja dosta jedem, ali ne treniram, nešto nema. Pa dobro, nisi se u ovaj unakazio, ali ja sam ipak žensko i naši hormoni malo drugačije rade i onda moram da treniram da potrošim to što bih pojela. A moram čak i manje da jedem. Ne jedem onoliko koliko bih volela, tako da. A što moraš manje da jedeš ako treniraš, to mi je? Pa zato što, kažem ti, usporiti se metabolizam posle 45. godine drastično, ženama, mislim. Naši hormoni su, jao, bože, ajde ne pričamo o ženskim hormonima. Ne, kako kaže PMS, nemate prijatelje, ajde. Nadam se sluša. Šta ti misliš, zbog čega je TAP 011 doživeo toliku popularnost? Moram malo da ispuštujem i ovo. Bili smo originalni, bili smo iskreni, bili smo glupi klinci koji su mislili i želeli sve da radi entuzijazma. I bili ste iskreni, da. Tako je, nismo snimali hitove, nego smo snimali pesme. Vidiš kako zanimljivo sad. Da, niste, da, vi ste snimali pesme. Isto kao i ja ne snimam hitove, ja snimam pesme. Dobro, ali imaš hitove. Pa tako postaje hit, zato što je ti daš nešto što je samo tvoje. Dobar, šta god sa tržno sluša od muzike? Evo, ovo sve što si jutro spustio, to je sve na mojim playlist. Slušam Rammstein, slušam Nickelback, slušam Imagine Dragons od ovih novih kao mlađih. A ovo sve, Guns N' Roses, Metallica, spremam se idem na Metallicin koncert u Minhen u maju 2024. I odmah sutradan se vraćam za Beograd da bi stigla na koncert ovde Rammstein na drugi dan na Ušće. Tako eto, to ja slušam. Dobro, da, ali vidiš šta je, kako nazovem to, profesionalnost ili pevaš neku totalno drugu, čudo nisi otešla u narodnu. Ma brate, numem ja to. Numem? Numem. I nije to nešto što je moj tata slušao ili nisam na tome ja odrasla. Moj tata slušao Bobu Stefanovića. Beti Đorđević, da. Ne, moj tata, mi smo slušali Balaševića kad putujemo. Moj tata slušao country muziku, malo Johnny Cash-a, malo, znaš, to nije muzika na kojoj sam ja odrastala. Odrastala sam, slušala sam narodnjake kad odem kod baba i dede u Grinovce, ono na letnji i zimski raspust, pa me povedu negde na preslavu, slavu, na ispraćaj, na svadbu i onda ima ono moga Mila udarila šljiva ne sa grane nego iz kafane, tako da i taj tavrlje i to sam tada čula u Šumadiji, pošto sam odrastala ono to moj život je bio dve različite pomešane stvari. Ja odem u toku zimskog raspusta ili letnjeg 10 ili 15 dana u selo kod babi i dede ispod rudnika dole u Grinovce, a 7 dana odem u Sloveniju kod tatinih, razumeš, jer moj tata je Slovenac i ja mislim, ja to kad se pomeša, pa to je ludo. Šta preovlada, to ćeš biti. Jasno, ali čekaj, Slovenija nekad nije imala nešto, mislim, baš, ne znam da li su imali dve, tri grupe koje su bile baš nešto popularne. Imali su Video Sex, imaju Laibach. Dobro, Laibach, da. Imaju sada Sidartu. Nije Sidarta, jeste Sidarta. Laibach je, meni je bilo ono Depra na Max. Pa jeste, to nisam slušala. Nisam slušala slovenačku muziku uopšte. Imali li one Jolihu i ono, da. Da, pa dobro, oni vole te. Lačni Franc je bio. Da, to je bilo dobro, da. A reci mi, kad odeš, mislim, ideš na neke svadbe, kafanu, izađeš, to. Da, da. Na šta pare daješ? Prva sam na stolu. Brate, ja muzici dajem pare na šta god. Ali evo, ako me pitaš zašto dajem bakšiš, dajem dobroj muzici uvek bakšiš dobar, zato što imam to verovanje kako došlo, tako otišlo. Jasno, kao dan. Tako je. I na muzičarima na ulici dajem novac zato što mi je to, kako ti kažem, stvar nekog sueverija, ne znam kako ti objasnim. Mislim da muzičarima treba dati pare. A naručujem Miroslava Ilića, naručujem Hanku Paldum, naručujem, jedna od mojih omiljenih pesama je Beogradski mali pijac. Ja, potopila sam. Potopila sam. Suva drva odozdo. Ne to, ali ovo više volim. Volim tu neku starogradsku muziku, znaš. Volim taj, volim Džeja, alo Džej je bio top. Sad će film. Da. Ja nisam mislim, i dalje mi to nije my cup of tea, ja to ne slušam privatno, ali kad odem u kafanu ili kad odem na svadbu, nemoj brineš, ja recimo, znaš me, ne pijem alkohol, nikad nisam u životu popila čašu alkohola, ali sam prva na stolu. Kako bre? Pa brate, zašto? Ba ne. E, gledala sam, našla mi drugarica pre neki jedan klip, poslala mi na Instagramu, kaže, interesantna stvar kad kažete da ne pijete alkohol, svi su u fazonu,
Zašto, brate, kako? Kaže, kako je to jedino sa alkoholom slučaj? Kako te niko ne pita kad kažeš, znaš, ja ne jedem majonez? Kako, zašto ne jedeš majonez? Ne pijem alkohol, nisam u životu popila čašu alkohola, nisam u životu zapalila cigaretu, nisam u životu povukla ništa, belo, žuto, crveno i tako dalje, ne drogiram se, ne konzumiram ništa od toga. Moja energija je meni Bogom data, hvala Bogu da je nisam pokvarila, jer mislim da bih se time baš pokvarila. Dobro, verovatno i ovaj trening te održava, daj ti taj, kako se zove... Ne bre, to se rodiš tim, ne može to ništa da održava. Ja se slažem, čekaj, 98. godina, leto, Goca Ivana u kabrioletu prolaze, piči The Cult, ja oduševljen klinac, pozdrav za sve vas. Bila sam i na koncertu Kalta, da. To je. Recimo kad sam se udavala za Radomira, kad smo izlazili domatičara, Radomir je sa kumom izašao uz pesmu Highway to Hell. Opa! Da, a ja sam izašla uz pesmu Cult, She Sells Sanctuary. Kalt, vidiš ti, dobro, da, ali jaka paralela to, znaš, ovo ovako, ovako, okej, da li ti i Radomir idete u biosko pozorišta, mnogo čitaš, to sam provalio? Jesam, pa dobro, čitala sam od uvek, da, idemo redovno. Baci studija odmah, ovaj alkoholičar. Tako je, idem na glavačke. Kako kaže onaj, mora prestanem da kenjam, da ću prestanem da pijem, idemo i u pozorišta i zato slušamo ovo kad ti deliš ove karte raznorazne, da, za raznorazne manifestacije, to mi je drago. Lepo mi je da čujem da se ljudi bore za to, da zovu, da se takmiče da bi dobili karte, da idu negde, da nešto gledaju, da nije, to je baš lepo. Ali nije zato što je skupo, već zato što je lepo, da, tako da. Naravno. Kaže, šalim se, ona bre, ništa ne koristi, ozbiljno luda, burazeru, sad je još luđe nego kakav je bila. Da, što sam starija, sve sam luđe, ali sad imamo opravdanje, znaš, sad sam starija. Vidi, sad ima ovde svašta tu nešto, ti nas interesuješ kao ti, jel tako, treba biti svoj, reagovati sebe. Ide tu bioskop, da li više gledaš strane domaće filmove, imaš neki preporuku, gledaš serije, ili imaš vremena za to, šta gledaš detetom? E, ako gledate Netflix, onu satanističku aplikaciju... Netflix je satanistička? Batice, li si video sadržaj kakav on je? Da li ima jedna serija ili jedan film gde se ne promoviše ta nova agenda, novo komponovana, razumeš? Svi su... Beckham, nisam gledala sam Arnija, Arni mi je top. Ima puno dobrih sadržaja, ali ima i ovih baš, ne znam, onaj Sex Education, gledala sam recimo prve dve serije posle... To me nešto ne interesuje. Ma druže, znači otišlo sve dođavolo, svi su sa svima, svi su promenili polove, si brate, bre, sjašite više, razumiješ. Ja se slažem i podrška za tebe. Da, i ima jedna fenomenalna serija, zove se Painkiller, Painkillers, ili ti tablete protiv bolova, koji govore o oksikontinu, to ti je lek čuveni protiv bolova, koji i serija, mislim, o 6 epizoda, gde su po istinitim događajima snimili fenomenalne se. Toliko je dobro urađena serija. Recimo, volim nemačke serije. Si gledao, recimo, Barbarian, onda ima The Tribes of Europe. Da, viš, dobro, lepo mi daješ predlog. To je sve na satanističke. Da, sve na Netflixu i recimo, to mi je top. Dobro mi je, volim Skandinavce. Skandinavci kada snimaju serije ili filmove imaju tako realan pristup ljudskom telu, ljudskom izgledu, znaš. Nisu žene kada ustanu ujutru ispeglane sa sve šminkom, nego su otekle i izgledaju kao prave žene, znaš. Tako da i sjajni su glumci, recimo. Tako da eto, nemačke serije su mi top. Si gledao Babylon, Berlin Babylon? Jesam Babylon Berlin, da, to je ozbiljna serija. Ozbiljna, tu igra i naš jedan glumac balkanskog porekla. Viš, to nisam znao. Gledao sam... Svašta ti ja znam. Da, bože moj, viš. Gledao sam, ne znam, ja se navukao, mene kum navukao na one Vikinge, pa sam posle ušao u to priču. To je vrhunska serija. To je, vidi, nisam u životu toliko dobrih frajera videla na jednom mestu kao u toj seriji. Ja sam žena koja voli taj tip muškarca, alfa muškarac koji izgleda kao muškarac, bre, batica. Ne bi menio pol i ne osjeća se kao mačka. Tako je, i ne piški u pesak, ne zatrpava, i znači izgledaju kao muškarci. Toliko su dobro snimljene te bitke, tako je sve realno prikazano. Fenomenalno. Vrhunska serija. Ta serija, a znaš da je to
ovaj channel započeo tu seriju. Više nisam imao pojma da uđem u tu priču, ali moram ti kažem, gledao sam Beckhama, topla preporuka, čak jeste, i on skočio u očima i poč. Ja sam videla onaj klip kada on kaže ženi, kao, ajde reci lepo, kao... Pošto ona rekla da je iz radničke porodice. Da, a oni su vozili Rolls Royce i išu u školu. Uglavnom smo svi nešto gledali sa ženama, znaš. Aha. I to su... dva vidika, moram da ti kažem. Moja je rekla na kraju mučena Viktorija. Stvarno? Da. Dobro, ona je baš prava žena. Ja sam malo više muškarac, znaš. Mora pogledati što ćeš. Hoću, pogledat ću. Ne mislim da je Viktorija uopšte mučena. Mislim da je Viktorija ozbiljena macan. Da. Vidi ovako, mi idemo sada na vesti. E, šta je ovo gore zeleno što od brojeva? 0205, 0204. To ti je minutaža. Koliko nam je ostalo do vesti? Ali je 9 sati i mi moramo... Idemo na vesti, ajmo. 9 sati, 6 minuta, 10. novembar. Jo, sutra mom burazir rođen. Kad smo kod burazira, šta radi tvoj burazir? Moj burazir ovde dole kod studentskog rada ima svoju, odnosno našu, odnosno svoju, bravarsku radnju, da, u kojoj pravimo ključeve, on je zanatlija, ozbiljan, ima zlatne ruke i to radimo već, evo, 20 godina. Svaka od 2000. Čas. Godine tu radnja, Gard se zove, i nalazi se tačno preko puta, mi smo ga nekada zvali, kako se zvalo bre ono dole preko puta, nije akademija nego radnički univerzitet. A sad je, da, preko puta odmah. A sad je, ne znam šta je, isto neki nešto. Jeste, neka škola, srednja, tehnička. Da, u univerzitet. A on je bio radnički univerzitet, a sad eto tu imamo radnju i on radi, ima suprugu, ja volim svog brata, on je moje desno oko, znaš kako kaže. Znam, i sa njim sam igrao fudbal i sve, a onda se ocelio kad se oženio. I sad ga nema. Je li papučar? Pa, svi ste vi papučari. Kad imate pravu ženu. Moj muž je papučar najviše na svetu i to moj muž kaže otvorno, kaže, vidi, ja kakva sam papuča. Ali znaš kako, moj tata ima jednu super filozofiju. Kaže, znaš, na poslu, kaže, svi ovi koji su, znaš, kad dođu, brate, ja svoje žene, ja imam crni štek, ja ovo, kaže, ćole, šta će ti crni fond, ono, kao krije pare od žene. Pa, brate, da mogu da odem u kafanu. Kaže, druže, ja uzmem pare iz kući, kažem, žena, otišao sam u kafanu. Koji si ti veliki muškarac? Mislim da negde grešimo, znaš, u tim stvarima, mi muškarci, ali... Vidi, muškarci su super bića i s muškarcima vrlo lako možeš sve da se dogovoriš ako imaš pravi pristup, ako ne komplikuješ previše. Ma bre, samo poštovanje, iskrenost je to. Jeste, i lako se svaki pravi, dobar, zdrav muškarac nauči da poštuje svoju ženu i da je voli, osim naravno ako nije odrastao u nekom jezivom, nasilničkoj porodici, ali generalno svakog muškarca možeš da okreneš na jednu kvalitetnu. Mislim da u svakom od nas leži kvalitetno ljudsko biće, samo ga treba otkopati. Da, i kvalitetan muškaraca i kvalitetna žena. Tako to sam vidio po svetu, mnogo muškaraca se osjeća kao žena. Ali dobro, nema veze. Dobro, moraš da osvestiš i svoju mušku i žensku stranu. Htio ste pitam, selo gori, baba se češlja, negde nisi htjela posle toga da nastavljaš tu neku... Ma nisu me zvali, da su me zvali, ja bi došla, da. Bi, a? Da, meni je to beskreno zabavno. Vidi, taj glumački posao je jedan od najtežih koje sam radila. To sam video, nisam glumio, ali sam video, bio sam na setu jednom i kao... Jesi video koliko je to... Mrate, to su uslovi, neuslovi, ti čekaš tu satima da se namesti svetlo i onda uđeš u kadar, pa onda da li si pao dobro, da li ti palo dobro svetlo, da li te uhvatio kamerman, znaš, nije gluma uopšte tako jednostavno. Tebe neko zvao ili si sama prijavila neki kast? Ne, zvali su me, zvao me Radoš Bajić za tu ulogu i tako, zvao me za tu ulogu i ja sam bila u fazonu, ajde što da ne. Pazi, tad sam bila sveže porođena kao hipo sa onom, još su mi farbali tu kosu, u tu neku jezivu brown boju, kao da izgledam što jeftinije, što razvaljenije, uspeli su. I sin Dragan, dobro. Ok, znaš da smo mi tu ljubavnu scenu u tom kokošarniku snimili iz prve? Majke mi. Majke mi, iz prve smo je snimili i dobili smo aplauz od ekipe. Verovo ili ne? Da, ok, eto, upoznal sam ga i ona mi je bio gost, imao je zanimljivu priču, ali... Nekako da, mislim, znam tebe, znam njega i onda sam naišao na tu epizodu, jer kažem opet moje dete, ne znam iz kog razloga želi da gleda Animarija, nismo u tom gasu, pogledali smo sve to, ali baš reprizete nekih... Stoti put. Da, jasno i kao, ajde vidimo, znaš, tako da,
Vidi se ta fuzija. Znači. Jeste, mi smo dobri prijatelji pre svega. Stvarno, da. Nas dvoje smo baš dobri drugari, ovaj, sa njegovom suprugom, decu mu znam. Znaš, to je, vidi, gluma je jedno. Neverovatno kako ljudi naši poistovećuju likove ovaj, koje glumci glume sa njima. Mislim, to je besmisleno. Sve se slažem. Mi opet je kažem, ovaj telefon i ove poruke i društvene mreže je dalo za pravo svakom ko čak možda i nema pravo. Ovim najvećim hejterima koji sede kući, ništa ne radi, svim smetaju da ovaj, samo nešto komentarišu. Teo ste pitaš šta je po tebi teže biti, pevačica ili voditeljka? Meni ništa nije teško. Pa dobro, znaš šta. Šta je zahtevnije? Pa da, evo recimo. Zahtevnije je biti pevačica. Ipak je bila dva generacije više. Da. Ovaj, zahtevnije je biti pevačica zato što ti tu ulažeš mnogo novca svog. Moraš da, mislim, ti se kockaš sve vreme kada si pevačica. U kom smislu, zvijem? Pa u smislu, brate, nema recepta za hit. Da li će ti se isplati što si izdvojio 10-15 hiljada eura iz svog budžeta i uložio u pesmu, u spot, u sve, ili neće? A kad si voditelj, ti napraviš temu, dođeš na televiziju. Ko ti pravi teme? Ja. Sama, sve? Da, zajedno sa urednicom, Milijana i ja zapravo, da. Milijana sad... Aha, vaša urednica, ona koja sa vama radi, ona radi i sa mnom. Ona je sad valjda od sutra Belesen, tako je. Jeste, od sutra je Belesen, sutra idemo na svadbu. Ideš da. Sad, na, idem, naravno. Milana i mene nije zvala, vidjet ćemo zašto. A dobro, ja sam žensko, brate. Šalim se, ne bi imao čega, znaš. Ali, dobro, nas dve se baš dugo znamo, nas dve smo drugaricama ima toga, da. Šalio sam se, naravno, dobro, okej. Okay. I onda, Milan i ja smo bili kod tebe i bilo je... Kad vam se dopalo? Jeste, Kevin, ba, mislim, ono, baš je bilo zanimljivo, tema koja je obada. Da li si nekad promašila temu? Pa verovatno jesam, ne znam. Mislim, a to ne je znaš što, nisi svjesna toga ili... Pa ja ne mislim da jesam, ali ti puno zavisiš od gostiju, kuda će da idu, da li će da pričaju onome o čemu su rekli da će da pričaju. Da li si nekad promašila gost? Jesam. Šta radiš u tom slučaju? Vadim se na svoje ludilo. Dobro. A mora da znaš da se vadiš, brate. Dobro, reci, je li muško ili žensko bilo pitanje? Pa i muško i žensko, nekoliko puta sam. I ko je pričljiviji kad dođe na televiziju? Uvek su pričljivije žene. Jes? Da. Muškarci, nisu svi muškarci kao ti i Milan, znaš. Muškarci malo teže se otvaraju, malo više vole. Ali to je prirodno, evo, kako se vi družite i o čemu vi pričate, o čemu mi pričamo. To su dve različite, ono, dva različite univerzuma. Ja tvoju suprugu ne poznajem, ali evo sad nas dve da sednemo. Veruj mi da ćemo za sat vremena doći do toga šta ona ne voli kad ti uradiš, kako... Da, vrlo brzo ulazimo u jako intimne i bliske razgovore. Jako se, mnogo se lakše otvaramo jedno drugoj. Evo, kad si ti sa svojim drugarima pričao o tome kakvih bračnih problema imaš? A brate, mi ne pričam, mi imamo problem. O tome ti pričam, drugačije razgovaraju muškarci, čak i kad su najbolji prijatelji i žene. Mi imamo problem sa vazurom u našu to klubu. Ti kaže, da, to ne, ti kaže. Brate, getribna mi je crkla, onaj, kako zove, ovaj, kako zove onom plivajući zamajac i te forena. To je najveće zlo u životu. U svi Srba, dobro, ti ja s tebi pokazao suprugu na jednom spotu. Rekao, jeste, ona je preriba, je stvarno. Eto, viš, imam sreće. Ne znam kako je završila sa mnom, ali dobro, nije ni bitno. Okej, šta radi Goca Tržan kad je Goga, svem što si majka, dobro trčite ti Radomir, mislim, meni sad ovo fenomenalno, daš, Radomir, lepo ime ne kriješ, nije Raša, nego je Radomir. Radomir. Ovaj, kad si Goga kad je sama, brat, kad nema Radomira, kad nema ćerke. Ja nema... onda sam u pidžami. Dobro. I onda ili čitam neku dobru knjigu ili binžujem neku seriju. Sad sam binžovala ono Deca zla od Majića ovog. Ovaj, to je domaće? Jeste. Gde si binžovala? Na HBO Maxu, ako imaš, pogledaj. Bože, kako. Da. Hvala Luki. Ovaj, da. Onda se razlačim po kući. Da pevaš, onda, igraš, ne probaš ništa, glumiš ništa. Ne. Onda sam, u dronjcima kući. Znaš, ja u kući volim da sam u dronjevim stvarima. Ovaj, uopšte nisam žena koja je uvek našminkana i sređena, pa kuva ono, znaš, kao... Da, jedemo zlatnu kašiku. Obavezno skuvam neki dobar obrok, čekam dete da se vrati iz škole. Onda je ono, fazono, gde ćemo danas? Ja kažem, nećemo nigde. Molim, dajmo negde da prošetamo. I onda me nagovori, onda odemo negde prošetamo po gradu, onda me nagovori da odemo na ručak zajedno. Dobro. Lako sam nagovorljiva. Dobro, zavisi ko te nagovara, pretpostavljam. Jest. Znaš, tako da, okej, nisi džanglizova ili jesi? Kakva si osoba ujutru? Vidim da si sad prošle dva sata kad si ustala pa si došla, da li te prođe ili si ona koja nemoj pričaš sa mnom, nemoj ovo, nemoj ono?
Pa kako, kad? Zavisi kako sam raspoložen. Generalno sam vrlo razgovorljiva i vrlo volim da nisam džangrizava, ne. Nisam, osim ako me ne ubodeš emotivno, ono, ako me ne raniš u neku emociju tananu, onda sam u stanju oči da ti iskopam. Dobro, ja, Borac. Morate pitati kako ti sviđaju i naši pevani džinglovi. Sad sam htela ti kažem, moramo da snimimo nešto, smislimo neki dobar pop. Te. Vidim da ste uradili u svim stilovima muzičkim. Nismo ovaj. Profi, bre. Jeste, vidim da ste profi. Da. Niste algoritam, nego ste i dalje ljudi. Ne, ljudi, pa to i želimo da ostanemo i da damo ljudima. Znaš kako se vodimo mi što se tiče radio stanice? Želimo da te iznenadimo, bre, pesmom u kolima. Ej, toliko puta sam čula neki džez, neki bluz, nekog ono, mislim, B.B. Kinga, znaš, to stvarno, baš imate raznoliki, ovaj, što bi kaže, repertuar. Zato što smo original old school radija, o tome da, se radi. Ima još jedan radio u Holandiji, Radio 2, koji fura ovaj fazon. Verovatno je jako slušan. Jeste, ali polako, o tom potom. E sad morate pitam, ti si žena koja je prva donala titulu kako to da nazovem? Zanimanje izmislila. Zanimanje, ali po tebi, da. Bivši muž Goce Tržan, posle toga je nastalo, ovo je brat Novaka Đokovića, pa je... braća Nikola Jokić. Braća Nikola Jokić. Brate, ušla sam među najjače, razumiješ. Jokera i Nole i ja. Pa da možda ti kažem će mene nešto. Zvati drug Goce Tržan, znaš. Ovo je drug ne, Goce. A ne, ti imaš, napravio si ti svoje, nemoj da zezaš. Pa ne znam, druže, ja sam... Kad čovjek, vidi, ja kad zagovnam, ja ovde, da jedva dišem, ja sam ili. Dobro. Pa dobro, šta, neka, ako neko to može da unovči, eto mu ga, nema veze. Ali ti, vidi, moram, pitao sam te, rekla si, pitaj, nemaš problem. Slobodno, brate. Nisi se udala za čoveka koji je zakupio Sava centar. Nisam, živela sam sa njim 4,5 godine. Eto viš. Kad si skapirala, to nije to. Pa znaš šta, ja sam od onih žena koje teraju dok krv ne poteče, znaš, u smislu, ne sad bukvalno, nego emotivno. Dobro, neverovatna stvar je koliko su žene u stanju da sebi vrte filmove koje samo one gledaju, ništa ja nisam bolja po tom pitanju kao i sve druge žene. I kad sam shvatila da to nije to, odo, šta ćeš? Život je, ja sam celog, ti znaš mene, ja sam celog života u nekim dugim vezama, ono, od 2,5, 3,5, 4. Sad sam, Boga mi, evo 13. godinu sa svojim suprugom. Svaka čast. I moram ti reći, ta vrsta stabilnosti, znaš to kad imaš nešto što je... Ti imaš mlađeg muža i imam mlađu ženu, da. A ti znaš kako je to slatko. Čekaj, a zavisi da ti mene pitaš, brate, što je mlađe 40 godine, pa ti voliš mlađe, volim. Pa što ja da ne volim mlađe? Ali piletina je bolja nego kokoška. Da, pa nije, Boga mi, koka je, uf, od koke kad koka pusti, one masti fino, ne može, supa od piletine. Ne, pa dobro, da, ovo je supa, ovo je naš. To ti kažem, pečenje. Jasno. Zavisi ko šta voli, ja volim i kuvano i pečeno. Kuvano je najzdravije, kažu. Dobar jutar, pozdrav ekipi, Goci, Carici. Hvala. Jedno pitanje, na šta si najviše ponosna u svom životu? Znaš šta, ponosna sam na puno stvari u životu. Prvo, moje ime je Gordana, znaš, nisam ja slučajno dobila to ime, inače dobila sam ime po svojoj tetki, maminoj rođenoj sestri, najmlađoj. Gordana je, mislim, meni dalo odrednicu u životu, znaš, ja sam gorda i moram stalno to da držim pod kontrolom, da ne odem u gordost, znaš, kao i predrasu, tako je, da. A ponos je nešto drugo. Ponosna sam na to što u životu sam radila puno na sebi, hodam uzdignute glave. I ne zastajkuješ. I ne zastajkujem, tako je. I čvrsto hodam punim stopalom, ne bojim se ničega. Sve čega sam se u životu bojala, sa time sam se direktno suočila i direktno obračunala. Tako da ja puno radim na sebi. Znaš, kad ljudi kaže ja radim na sebi, ne radi se o tome, pročitaš ti knjigu, ideš kod life coacha, nego stvarno moraš. Kakav life coach? Pa, jesi, brate, bila kod life coacha? Ne. Išla sam na psihoterapiju jer sam morala da naučim neke stvari, kako da ishendlujem, pre svega samo sa sobom. Znaš, najteže je naučiti sebi da oprostiš neke stvari. Čekaj, psihoterapiju, to je ono kao ja da legla si... Nisam ležala, sedala sam, imala sam vrhunsku psihoterapeuta, mislim da i to moraš da pronađeš po sebi, po svojoj energiji, ne može svako da ti bude psihoterapeut. Bojana je bila fantastična i ona me naučila puno stvari sam naučila od nje, naučila sam kako da kažem izvini, a da to stvarno mislim.
znaš, to što sam Gordana, ovaj, mi je dalo jednu osobinu da sam uvek u pravu, da ja znam najbolje, ovaj, i naučila sam kako da osetim da sam pogrešila i da to stvarno iz srca, ovaj, popravim. Znaš, da nije izvini, dobro, ajde izvini, šta se ljutiš, da, jasno, nego da osetim da sam pogrešila i da ti stvarno iskreno, taj trenutak kada to naučiš i kada se oslobodiš tog te, jer to je oslobođenje pre svega za tebe, kad nekome stvarno iskreno kažeš molim te oprosti, ja stvarno nisam znala da sam te povredila. Nisam znala da može to da te povredi. Znači, nije to lako, nije, to je, moraš stvarno puno koraka u životu da napraviš da bi to umeo da istrčiš. Kako si me čačnula sad, vidiš to. Mm. Mislim, prvo zbog imena, ja sam Predrag, kako Aha. ja to sad... Prepadra, ja mislim draga. Do, ne, ozbiljno, kako si odlučila korak da odeš? Mislim, treba opet otići kod nekog, mislim... Odeš kod čoveka, kod eto konkretno te Bojane i šta kažeš, ja imam problem. Ja sam otišla kod Bojane, nisam otišla s problemom. Nego si otišla eto. Ja sam rekla, znate šta, ja eto došla sam malo eto kao da porazgovaram na mentalno čišćenje. Jel kao ti da neko predložio ili si sama? Ne, sama sam otišla, ne znam zašto, samo sam imala potrebu, uopšte nisam to slušala, pa kao ti novi trendovi, pazi to je bilo pre 13-14 godina kada sam ja... Jel to sad trend ili je potreba? Pa ja mislim da to mnogim ljudima nažalost potreba, zato što smo se mnogo otuđili, bez obzira na to što imamo socijalne mreže, zapravo ljudi nemaju, nekada su nam psihoterapeuti bili bake, deke, mame, tate, sećaš se, sedneš s bakom pa pričaš. Moja ćerka i dan danas ode kod babe i dede sama, pa onda sedi s babom i dedom pa priča o svemu i svačemu. Znaš, ja sam imala baku koja je nažalost umrla 2000. godine i s njom sam o svemu mogla da pričam. Tako da mislim da je potrebno. I ja sam otišla kod Bojane i rekla sam, došla sam na... I onda smo došli do toga da se ja zapravo raspadam, da je moj brak sranje, da ja sebi puštam filmove koje ne vidim. Pritom nije me ona na to navela, nego sam ja kroz svoju priču došla do toga da zapravo ozbiljno patim. Sama si skapirala kao? Pa da, ali ti to moraš da izgovoriš. To ti je kao kad si narkoman, razumeš? Dok ne kažeš, brate, ja sam narkoman, treba mi pomoć, nema ti pomoć. Ako te vode mama, tata, tetke, babe, familije, institucije, dok sam ne odeš, dok sam ne izgovoriš i dok ne osvestiš problem, ti ga zapravo ni nemaš. Bravo, hvala, mislim, nisam ovo očekivao, iskreno, majke mi, ali bravo, dobro, a evo sad si rekla javno, kad si kome si prvom rekla da ideš tamo da ideš, kako zove, psihijatar, ne? Da, ona jeste klinički psihijatar, ali je zapravo bila psihoterapeut, pa rekla sam svom suprugu tadašnjim. I kao idi ili si luda? Pa ne, kao zašto bacaš pare, to je bilo prvo. A jebi ga, to je ipak ono bilo 25 eura na što može da se ode u kladionicu. Kako sam očekio ovaj odgovor, izvini. Da, možda s tim da se ode u kladionicu. I kako da ti kažem, onda je bio komentar, u Alte Sabato, ole, razveli smo se. Znaš kako ljudi ne kapiraju da neke stvari nisu... Ja moram da stanem ovde i da kažem... Stvarno smo neki put čudni ljudi, mi muškarci. Majke mi. Ej, a znaš šta ste, gde ste najčudniji, brate moj? Gde? Ja ti napišem pismo, znači ne govorim ti. Ja ti kažem 100 puta, molim te, nemoj to da radiš. Nemoj, boli me to, nije mi prijatno. Radiš nešto što me stvarno povređuje. I ja ti to govorim 100 puta. Na kraju ti napišem i pismo, druže, da imaš da pročitaš na papiru. Ne bi li skapirao, dobro? Ne bi li skapirao. I kad ti kažem, nikad ti ne kažem... E sad ćemo se razvedemo, nikad ne potežem u svađama, u nekim raspravama, pokušavam da te, da to nekako spasim i onda na kraju kad kažem e sad je gotovo, što je kao gotovo brate, ja sam mislio mi se nikad nećemo razvesti, zašto si to mislio, ja sam ti rekla da... Misliš da ne čujemo šta? Pa mislim da ne shvatate ozbiljno, mislim da muškarci često podvode te stvari, ajde ti više samo dramiš, samo sve ti smeta. Ok, imaju žene taj moment, ali brate, poslušaj, možda se tu krije neki ozbiljan problem, možda zaista to može da eskalira na to da više ne mogu da izdržim. Dakle, ok, da ne bi došlo do toga, je potrebno stvari samo razgovor između dvoje osobe. Potrebno da se dve slušate, osobe, pardon. Da. Mora se slušate i morate da svaki problem iznesete na stoji, da o njemu pričate, ne da se raspravljate, ne da se svađate, ne da optužujete jedno drugo, nego da razložite problem. Problem i da vidite da li to možete... Tako je, jer ljudi često u vezama, u brakovima zapravo stalno se bore za pobedu koja je u pravu. Razumeš? Mislim, šta imaš ti od toga što si u pravu? Ništa. Šta ima ona što je od toga što je u pravu?
ne smemo, ne, kad dođe do toga da podigneš ton, znaš, najbolje je imati taj neki pristup, aj sad samo da, da pričamo, nemoj da, ali ti si meni onda ono, čekaj, stani, ajde sad pričamo o tebi. Kad završimo priču o tebi, daj, reci ti meni šta nije u redu. Ali nemoj, ali ti si meni onda, čekaj, znači, stani, da stavi to na stranu. Jer taj gard odbrambeni koji, ti, koji ljudi stalno imaju, dovodi do toga da... da zapravo ne dođu do rješenja. I stalno se, stalno se tuku, stalno su u gardu, stalno, znaš, to je problem. Negde sam stekao utisak da se sama boriš mnoge neke žene odu kod najbolje drugarice i ta najbolja drugarica veoma često da pogrešan savjet. Mm. Veliki pozdrav za Gocu, uživam dok je slušam, ne znam, nemamo, nije nam memorisan, ali... Nema veze. 098 je zadnji. Htio se pitam, da li si jedna od onih... žena u mladosti bila, šta ti je ništa? Šta ti je ništa? Svaka posle žena je to bila. Znači ti si bila. Naravno, nisam ja ništa bolje od drugih žena, odmah ti kažem. Pitam te. Ja samo sam naučila i puno sam učila. Iz svojih grešaka slušala sam, naučila sam da, da sa muškarcima uopšte nije toliko komplikovano. Zapravo vi ste vrlo jednostavna bića. Tebi je... Yeah. Da, uopšte nije komplikovano. Mislim da žene mnogo to više komplikuju nego što je potrebno. I zapravo muškar... Znaš, ja sam svesna toga da ja mom Radomiru, ako ne kažem sada, pogledam ga, ako on radi nešto na kompjuteru... Ako zove Raša, molim te. Dobro, Raši. Ako mu kaže, ako mu ne kažem tako da me gleda u oči, kažem, ljubavi, molim te, danas izbaci smeće. Stoji ispred vrata, čekate da izbaciš. To sam negde sličan. Ako te ne gleda, ako me ne gleda u oči, ako nešto radi na kompjuteru i gleda u telefon, nije me čuo 100%. Ja mogu da se ljutim 100 puta, ali ajde da uradim ono što je lakše. E, pogledaj me, molim te, samo danas izbaci smeće. I on će to da uradi. Zato što muškarci, za razliku od žena koje mogu istovremeno da lakiraju nokte, da gledaju TV seriju i da pričaju s drugaricom na telefon i sve da rade podjednako dobro, muški mozak i biologija vam nije takva. Ne znači da smo mi bolje. Jasno se. Nego ste drugačiji. Vi ste temeljni i skoncentrisani na rešavanje problema. Prema tome, reci muškarcu šta ti treba. Ako te nemoj stvarno voli... Nemoj da ti čita misli. Tako je, nema ili niko, ni ti njemu ne možeš da pročitaš misli, jer ti on kaže... Ja bi sad malo, da ti ja malo. Ja moram nešto ti kažem, izvini, mnogo nepoznatih brojeva koji nam nisu u bazi je stiglo. Uh-huh. Između ostalog, pozdrav za Gocu, ona zna šta hoće, realna je svaka ko Njegoševa. Samo da najavimo kviz, nastavljamo vrlo, vrlo brzo. Nećemo ni da ga najavimo, a nini bitno. Ne bre, ne javi kviz bre. Ne javit ćemo posle bre, Lenovo Supermina. U koliko sati to počinje? Lenovo je utorkom od 4 do 6. To ti kažeš. U špicu, tako da. Zato kad slušam, jel znaš da nekad dođem kući i sedim i još uvek i još jedno 5 minuta ispred kuće u kolima da vidim šta će ljudi da odgovore. Mnogo mi je drago, zato što mi se čini da smo da smo, kako se zove, uspeli u tome. Da, ajde, puštaj tu reklamu. Evo, ajde. Sekund, evo. Evo, ja sam strpljiva, vidiš. Da, ta muško-ženski odnosi, sad smo tu negdje došli. Mi smo ljudi koji stvarno ne znamo čitamo misli. Sam ste pitao, Raša gleda fudbal, košarku, sve to? Pa ne. Kad je društvo pitao, nije tip koji mrzi sport. Daleko od toga, on se isto bavi sportom, igra je karate godinama i tako dalje, bio je karatista ozbiljen. Ali sad, da ti iskreno kažem, mi za to nemamo vremena, brate moj. Dobro, ali sam teo jednu drugu stvar da više počnem. Više martial arts prati. Gleda da. MMA, lupam. Da. Da li imaš taj momentum da dođeš i baš tada hoćeš nešto da mu kažeš? Ne. A ti si car. Ne. I kad igra igrice, da sklonim se, pošto mi imamo firmu videoprodukciju i onda momci kada prave neku pauzu, onda upale onaj, kako zove ono, Sony PlayStation. Jasno. I onda je tu, vidi, druže... Ja tu mogu samo da kažem, ručak vam je dole, dođite, spremila sam klopu. A ili ih pitaš šta će da jedu ili ti kao opet? Ma pitam ih malo sutra i pravo ti kažem, ja sam toliko spektakularna kuvarica da oni svi su navučeni na moju kuhinju i uopšte ne pitaju šta ima za ručak, samo jedu. Samo jedu, pa zato što je to, ja sećam ranije, Keva pokojno uđe, meni burazir ubaci tanjir, jedemo, ovo ime sad. Ma tako je. A šta ima, a šta želiš, braje Goco, ostani ceo život tako iskreno do daske, ne daj na sebe, kad ti najdeš, smej se i zafrkavi se, ljudi su odvratni, ljubomorni, srećno. Žene se plaše da budu direktne sa muškarci, muškarac vapi za
da žena bude... Ovaj... To je tačno, ali moram da ti kažem, to je jedan uvreženi strah zato što žene imaju taj utisak da moraju strašno da podilaze i da moraju strašno da titraju, razumeš, da ne bi izgubile muškarca. Ja mislim da je mnogo važno da žena bude potpuno iskrena sa svojim partnerom, da nađe dobar način. Meni je jedan moj bivši momak, Crnogorac, rekao ovako. Viđe Gordana, kaže... mi smo ti kao magarad, mi muškarci. Kaže, nama samo treba da nađeš dovoljno dugačak ular. Ular je onaj povodac. Jasno, znamo. Neki magarac voli malo na duže da ga pustiš, a neki voli na kratko da ga držiš. E, kaže, mnogo je važno da nađeš onaj koji je taman, jer ako ga prekratiš, on voli malo duži, nema tu pomoć. Nema. I to je to, ti stvarno mora, jer svako od nas... je, mislim, jedinka za sebe. I ja stvarno mislim da ako nađeš osobu koju stvarno iskreno voliš, čije osobine voliš, ti voliš mane svoje žene, kao što i ona voli tvoje. Iako su oni, mislim, to nas razlikuje. Dobre osobine, pa svi manje više imamo. No. Svako želi da veruje da je jako dobar čovek. Kapiraš? Ti ako sad kažeš na internetu neka ono, ili u ovoj emisiji, neka se teraju svi ovi što su mufljuzi i stoka, niko to neće pomisliti za sebe. Da, pronaći se onaj ko se pronađe, naravno. Ali se niko ne pronalazi, jer svi veruju da su dobri ljudi. Samo osjećajte svog partnera, bre, nemoj da mu muljaš, ne reci mu čoveče, hoću ovako, i da vidiš svaki muškarac želi da udovolji ženi koju voli. Svaki muškarac želi bude dobar ljubavnik, čoveče. Svaki muškarac želi da mu žena uživa. Ne, za to su krivi filmovi, da ti kažem iskreno. A dobro... barem dok sam ja gledao ko mali. U koji? Misliš na pornografiju? Pa, jasno. Pa dobro, muškarci uče o ženama iz pornografije, a devojčice uče o muškarcima iz ljubavnih filmova i ljubavnih romana, to nema veze ni jedno ni drugo. Nema ja veze. Sam čak imao nekog svog avatara, ali to nije to. Goco, brate, volim te, kad izađe snimak emisije moram da pustim svoje ženi. Pozdrav za Gocu i za tebe, prava beogradska riba, žena prava. Da. Goca carica, svaka je ko Njegoševa, pozdrav Gocu, no znaš šta hoće, realne. Pa da, dobro, jeste, bravo, Goca, iskrena si, super si imala nastup u Novom Pazaru. Jeste, bilo je super letos u Novom Pazaru, super. Pozdrav za Pazarce. Dobro, bit će opet da će Bog. Bit će, ima puno nastupa već zakazano. E, znaš šta je ono problem što imamo još samo malo vremena, ja bih da te pitam. Šta je to 41, ajde. Da, vidi ovo, zanimljivo pitanje stiglo, da li se nečega plašiš? Naprimjer, bojala sam se visine. Sanjala sam godinama, znaš ono kad spavaš pa sanjaš kako ti se izmiče podloga i onako se da, trzneš u krevetu da se zadržiš. I onda sam otišla da skočim prvo bungee, pa sam onda skakala paraglajderom iznad Budve, pa sam onda skočila iz aviona. Sa samo da ne bi sanjala kako propadaš. Brate, neću se plašim ničega. I sada se ne boji. I onda sam išla na roller coastere, one, znaš što imaju po 7-8 loopinga i tako dalje. Vola bih da odem mene u one... Mene nešto nije hitno, pravo. Da, ja sam taj lik. Bojala sam se dubine, znaš ono kad plivaš pa vidiš crno dole pa se misliš, ja brate, šta ima ovde, pa pomisliš sve one glupe filmove koje nas uče sve i svašta o podvodnom svetu. I onda sam otišla i završila ronjenje i sad sam ronila na nitrox ronim. Imala sam do sada, koliko desetina. Kad si stigla sve svaka čas. Lenj, pa nije, da, ali ti rad, ja kad odem na odmor, ja ne idem na odmor da se pržim ko ćevap na suncu, nego u to uključimo i neko ronjenje i neki ono, neke ozbiljne sportove na vodi, mislim. Tako da, jesam se bojala. Waterpolo. Da, waterpolo. E, to ne mogu, mala sam mnogo. Pa nema to vezi, sam mala, sam malo očeo. Ali sam srčana. Pa, naravno. Ali, da, bojala sam se i sa tim, i ovih drugih stvari, bojala sam se odbacivanja, bojala sam se... odbacivanja od ljudi? Da. Bojala sam se da nisam dovoljno dobra, bojala sam se nemoći i onda sam se sa svime time direktno suočila. I najgore kad si nemoćan. Jeste. Definitivno. Ali ne postoji nemoć, veruj mi. To je čitala sam jednu knjigu čoveka koji je bio u Auschwitzu, koji kaže da je nemoć i zatvor samo u glavi. Jel? Da. Da ljudi kako koji se zove ta knjiga? Ja zaboravila sam, moram da pronađem. Preporučit ćeš nam neku knjigu. Hoću. Čitajte Lečenje Schopenhauerom, čitajte, ne znam šta volite, mislim, ako hoćete se vratite na basics, čitaj obavezno Sidartu, čitaj obavezno Junak našeg doba od Ljermontova, čitaj obavezno, ne misli, čitaš Alhemičara jer je to sublimirana... Ma dobro, to je moda. Tako je. Čitajte neke malo, ozbiljnije malo knjige. Dobro, okej. Šta si posljednje naučila o sebi? Da kažeš, brate, ovo nisam znala, a ovo sam ja već neko vreme. Da sam
krhka i, i osjetljiva vrlo. Jel? Da, mnogo, mnogo više nego što sam i sama verovala da jesam. Jel? Da, ali to ti majčinstvo osvesti, znaš. Prvi put kad te dete onako pogleda, kad uđe pubertet sa onom polu mržnjom, znaš, naročito žensko dete se uvek bori sa majkom za, za mesto u čoporu. Ove, mlada lavica mora da pobedi staru lavicu. Znaš kako boli to? Ozbiljno? U, raspadneš se, čoveče. Tako da, ali vratilo mi se dete, to je sve normalno, moraš da naučiš. Dobro, dobro, da, vidiš, da malo si me, zatekla si me par puta, ali dobro. Čekaj da ti donapuni čerka 11 godina, ima tvoja žena da se, ono... Pa, ta ćemo biti u areni, ona i ja, brat. Tako da, je. Tako da, igrat ćemo Final Four, nadam se, tako pa ćemo je. Zajedno, ono, s tatom, sve to, da. Tako šta je, sam teo da ti kažem ovako, šta bi Goca Tržan bila da nije pevačica ili voditelj? Bila bih glumica, a pošto nisam ni to, bilo bi neki inženjer ozbiljan, ja bi bila ozbiljan inženjer. Ili, bi ozbiljno... ili predsjednica Fudbalskog saveza. Eto, nek me uznu. Dobro, pazi, ulazimo u tu ciljnu ravninu, pošto ćemo još na jednu malu kratku pauzu, pa onda idemo u neka glavu. Brza pitanja sa odgovor da, ne, ovo, pa ono, kratka. Pa bit će svega toga, ali moram da te pitam još jedno, šta bi posavjetovala mlade koji žele da se bave pevanjem? Nemojte da počnete se baviti pevanjem zbog love, počnete se baviti pevanjem zato što vam to ide. Zbog ljubavi. Pa ne zbog ljubavi, nego novac dođe kao rezultat talenta i rezultat, to je ono što ti pričam, ambicija i talenat ako nisu u sadejstvu, onda dobiješ jednu generaciju frustriranih, nesrećnih žena, muškaraca. Ali ovi klinci svi su puni love ili ja to nemam pojma ili sam prividno... Pa da ti kažem nešto. Kako došlo, tako će i da ode. Okej, mala kratka počite pauza. Počite da pevate da biste trajali, a ne da biste samo zaradili lovu. Eto, to je moj savjet. Znači, ajde, jel voliš lovu? Okej, svi volimo lovu, volimo da trošimo, mora se živjeti sa parama, jel treba nam? Ali radi sve da traješ. Daj neki kvalitet, daj neku emociju, daj iskrenost. Nemoj mi puštaš ono 100 brendova u jednoj pesmi, boli me uvo šta nosiš, šta voziš. Daj, uvo je u prevodu dupe, čisto znate. Da, tako je, da, boli me. šta voziš? odosmo na malu kratku pauzu, vraćamo se i ulazimo u ciljnu ravninu. Gordana, Goca Tržan i Lidl Super Jutro. Dobri su ti džinglovi, zadovoljna sam. Da, pa Nikola Antonijević, obećala si da će snimiš 5-6 komada. Hoću da snimim, napravite dobre, ja hoću, stvarno. Zvaću te, da, nema i problem. Dobit ćeš jedan poklon, nas malo pre smo pričali. Ali rakiju mi daj. Ja, ali za raš. Da imam da se namažem za kad imam temperaturu. Ne, ovo nije. Ovo nije za to. Ovo ti čisti dušu. E, pa dobro, ajde da znači istrivanje đavola. Vidjet ćeš, mnogo je dobro. Moram te pitam nešto ovako. Koja pesma opisuje tvoj život? Uf. Jao. Strašilo. Strašilo? Dobro. Mogu ja najponosnije tugu nositi i opsovati i oprostiti. Sve mi je jasno, da. U kojem slučaju imam i ženu, imam i sestre, da. I sve mi je jasno. Znači, dođu na koncert i pravit ćemo u februaru najvjerojatnije koncert. Hoću. Kako se zove, bila je Kombank dvorana, sad je šta, ne znam više kako se zove. Da, reci dom mi tako, hoćemo. Dobro, doću ja i zaću ti donesem cveće. Da, ajde. Hoću života mi, majke mi. Takav sam, kad su, eto, bili flamingosi, njih sam gađao Bruce Halterima, kupao sam Bruce Halterima i bacao. Znači, a bile sam žene, ali tebi ću sveći. Hoćemo, da. Da li si ikada bila u situaciji u emisiji da si se smijala kada nije smijala? Nije bila priča da... Jesam, naravno. Jesi, dobro to. Da. Pa da, mislim, hello. Okay. Pazi, ovo mi je dosta glupo, ali zanimljivo pitanje. Dobro. I to se mi stalno pitamo ovde. Kada bi mogla da biraš između supermoći letenja ili nevidljivosti, šta bi izabrala i zašto? Uvek bih letela. Kad si nevidljiv, onda možeš da čuješ i ono što i da vidiš ono što ne treba. Ja sam sad bio vidljiv, pa sam čuo tebe i Duce ono što... Aha, kaži. Jednostavno bih radije letela uvek. Okej, dobro. Ima veze sa Rašom, doleti crni. Da li ostalo... Leti, bijeli golube. Lepo pevaš i to. Da li da je ostalo u rock muzici, da li misli da bi bila toliko uspešna? Bila bih uspešna sigurno, ali rock muzika ima, nažalost,
Ja imam ograničen rok trajanja, kao što vidite, sve otišlo, dođe vola. Da, ali, na primjer, evo ti Guns N' Roses i dalje traju. A da, ali nisu snimili ništa novo, da je, da je naš. Da, dobro. Svi slušamo staru muziku. A dobro, oni žive od prava kako treba. Boliko, tako, da je, tako je. Da. A, kada bi mogla putaš kroz vreme, da li bi radije išlo unapred ili unazad? Ja unazad uvek. Nemoj, molim te, unapred, vidi ovo što se već sada dešava, šta će bude unapred, ne želim ni da znam. Dobro, slažem se negde, ja bi išao da vidim, posjetim neke znamenice, da vidim kako je to bilo baš, da li je tako. E, otišle bi da vime su stvarno vanzemaljci pravili one piramide, eto, na primjer. Okej, zbunila si me, nema veze, više, u programu sam, zvaću te. Muzika ili voditeljstvo? Muzika. Tap 011 ili distorzija? Tap 011. Kratka ili duga kosa? Jao, ova sada. A recimo kratka. Dijete ili brza hrana? Dijete. Čekaj, čekaj. Ne, grugo. Ajde, neka bude brza hrana. Slatko ili slano? Slano. Dobro. I objavljivanje pesama samo radi prisutnosti na sceni? Ne. Popularnost kakva je danas? Če... Eće. Znaš kada kažemo, čuveni, najidiotski odgovor ovaj, na, u srpskom jeziku je. Da, coktanje. Da. Jesi, Raki, hoćeš ga... Jokanaću. Goco, hvala ti puno što si bila. Hvala gost, i tebi. Super, idemo na vesti, a? Idemo, da, moramo sad to tako. Ajde, ide. To mora ono... sve regulare, ono. A te, mi smo regularni, što se kaže sve na tako belo. Tako je. Tome se radi. Sve jasno. Pozdravi Rašu. Hoće. Oca ima, nadam, ne znam, ja sam im rekao da ćeš slušaju, biti. Da, rekao sam sad, verovatno, ne znam ni da li ste pisali ili nisi. Nemam ili... pojma, telefon mi je tamo u drugom studiju. Mogla si da imaš tu, ko zna, možda biste svašta pitali, ali nije ni bitno. Vidimo se, i da, pita je čovjek to, Milan i ja, ocena po tebi za H1 naša emisija. E, vi ste meni otkrovenje, zato što, ali je, ozbiljno ti kažem, zato što mislim da mnogi muškarci žele da gledaju takvu emisiju, a da nije, kako bi ti rekla, dosadna, da nisu obični podaci, znate, ovo je odigra ovako, nego da ima nekih, vi tu ubacite zašto i trače. Da igra? Ma da, bre, to je toliko zanimljivo, u stvari vi vodite razgovore koje mislim da generalno svi muškarci vode po kafanama i kad se nađu, ovaj, ako prate sport, tako da ja sam vrlo zadovoljna, mislim da ste pogodili apsolutno ciljnu grupu. Da. Hvala ti puno još jednom, odnosno na muziku, malo Run DMC-a da te ispratimo. To mi reci. Pa kako, znamo. Super FM.